Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite, ponovo igramo Stumble Guys, ali u 3 sata ujutru, kao što ste mi rekli, igrat ćemo ponovo u 3 sata ujutru i također malo više sam istraživao ovo mitu. I pročitao sam i video da to što sam video u prošloj epizodi nije nikakav haker, nego smo prizvali ukletog Stumble Guys skin koji se zove Bloody Noob, pošto kao svako ko ima ovaj skin je navodno noob u Stumble Guysu, a ovo je kao Bloody Noob, neka ukleta verzija ovog skina. Tako da danas ćemo opet da pokušamo da ga prizovemo. I koliko sam ajde odmah da krenemo u igru i da vam objasnim kako možete da ga prizovete. Navodno, trebamo da ga iznerviramo taj ukleti Stumble Guy skin, to jest ovaj default skin, to jest njegovo pravo ime je Bloody Noob, a to ćemo da uradimo tako što ćemo da pokušamo da pobedimo i na kraju, pre nego što pobedimo, mi ćemo da padnemo i da izgubimo. I tako možemo kao da ga iznerviramo. I također, ovo ime, ne, to nisam ja sam stavio, to je valjda on promenio ime ili neki haker, ili nemam pojma o čemu se tu radi sve. Ajde, mi ćemo non stop da pokušamo da budemo prvi, zatim ćemo u zadnjoj igri da padnemo i da izgubimo i tako ćemo valjda da ga iznerviramo i da ga podstaknemo da nam se pojavi u igrici, možda ga vidimo celog. Prošli put smo ga videli, ali ne znam da li ćemo sada. Također možemo da gledamo ove igrače, pošto su neki rekli da možete da vidite tog Bloody Nooba ovako dok igrate, ali koliko ja vidim, ni jedan od ovih učesnika u ovoj partiji nema ovaj default skin. Treba znači neki da ima default skin, pa ima kao neke šanse da se pretvori u tog Bloody Nooba, a to je onoj krvavi Stumble Guys default skin. Znači isti skin kao moj, samo što je skroz krvav, kao oni što smo vidjeli u prošloj epizodi. Ako niste pogledali prošlu epizodu, pogledajte obavezno jer smo ga vidjeli. Ok, da, u stvari imamo Stumble, može i ova ženski Stumble, o ne! Ja gledam, ja hoću da objasnim i nisam vidio što se dešava. Nema veze, leave. Okej, okay. Jel će sad nešto da se desi? U prošloj epizodi malo smo stajali na ovom screenu i nešto se desilo, ali koliko vidim sad neće ništa. Okej, okay. Idemo u sljedeću igru odmah. Jungle Roll, obožavam i ovu mapu, baš je okej, okay. Jel ima neko? Ima dvojica imaju ovaj default skin, četvorica tačnije. Tako da, možda ćemo da vidimo kako se pretvaraju tog Bloody Nooba ili šta već. Gledat ćemo ovako. Ok, ovo je potpuno normalan. Oni su valjda normalni. Ne mogu da vidim od pozadi tog Bloody Nooba. Moram spreda da ga vidim da bi mogu da ga razlikujem od običnog skina. Opa, ne. Jel ćemo opet da izgubimo? Ok, izgleda da nećemo ipak da izgubimo. I ajde da pokušamo sad da pobeđujem u ovim igrama i nakon u zadnjoj igri ima da izgubimo, pa ćemo valjda tako da ga iznerviramo, ko zna. Možda je taj mit stvarno istina, ko zna šta su ovi kreatori Stumble Guysa sve ubacili u ovu igru. Gledajte ovo, vidite ovo za Halloween, pogledajte, recite mi da ovo nije strašno. Evo ga ovaj obični, jel će ja se pretvori možda u onog, neće, okej. Okay. Jel ostao još neki default skin, ostala su 1, 2, 3, 4, nas četvorica, okej. Okay. Držat ćemo pažljivo oko na te skinove koji su obični, znači oni prvi skinovi, i vidjet ćemo da će oni kao da se pretvore u tog Bloody Nooba. U ovu mapu ja nikada nisam igrao, bot, bash, pojma nemam što treba da se radi u ovoj igri, ali vidjet ćemo. Bukvalno nemam pojma što treba da se radi, da se beži od ovih botova izgleda, da. Ok, zanimljiva igra, stvarno je zanimljiva, sviđa mi se ova igra, mnogo je dobra. Mnogo je dobra zapravo, baš mi se sviđa. Okej, okay, dobro, beži od ovih botova, ajde. Opa, za malo ja da umrem. Lele, imamo i sad i ovo, što prska, to sigurno ne smemo da dotaknemo. Okej. Okay. Za malo ovaj da me bova buba mara. Qualified, okej. Okay. Tamo vidimo, običan Stumble Guys, svi su normalni, jel da? Super slide, zadnja igra, ajde da pokušamo da stignemo skroz do kraja i to prvi da stignemo i nakon toga da padnemo, da iznerviramo tog
Bloody Nooba i možda ćemo da ga prizovemo, tako, pojma nemam. Ajde mi da se potrudimo sad malo bolje da igramo, malo ću više da se skoncentrišem da bi uspeo da stignem do kraja. Samo da ne budem prvi, jer ako budem prvi onda taj Bloody Noob to želi. On želi da budemo prvi i da pobeđujemo u ovim igrama, tako da ne smemo to da uradimo. Evo, da, jesmo, mi smo prvi. E, a sada ćemo da ga iznerviramo tako što ćemo na kraju da padnemo. E, to je to, to je to, pustili smo, slučajno sam to, nisam namjerno, ali svejedno, radilo je. Valjda ćemo sada da ga prizovemo, nemam pojma. Ajde da vidimo, probat ćemo, ako se sad ništa ne desi, probat ćemo poslije još jednom. Ovako nešto da uradimo. Ok, loading. Normalan sam, jel da? Da, potpuno sam normalan, ništa se ne dešava. Jel ste vidjeli ovo? Da, da, definitivno radi nešto. Definitivno se nešto dešava. Da, definitivno se nešto dešava. Okej. Šta ćemo sada? Jel imamo taj skin možda? Možda nam se pojavi taj skin ovde. Ali kao što možete da vidite, ovde ne postoji taj Bloody Noob skin. Nigde ne postoji taj skin. Bukvalno ne postoji. Da, ne postoji. Ne može ni da se kupi, ni da se dobije, ni ništa. Tako da, društvo, ajde da pokušamo još jednom, možda čak i dobijemo taj skin, odakle znam. Ajde opet da probamo da ga iznerviramo. Ko zna šta će sve da se desi, čuo sam da može i da vas pozove na Discordu. Ja sam prošli put, u prošloj epizodi, ostavio upaljen Discord, ništa se nije desilo, sad sam opet ostavio upaljen Discord. Valjda će da se promeni nešto. Ajde idemo mi da igramo Stumble Guys. Opa, prošao sam između, odlično. Idemo ovuda, okej, okay, samo ne da me pogodi ova lopta. Jao, tačno sam znao. Okej, okay, nije ništa strašno. Ajde, skoči. O, ne, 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 ne. Okej, okay, nema veze. Svejedno ima da budemo kvalifikovani, tako da nema problema i nema brige. To je to. Kvalifikovani smo. Koliko vidim, ja, ovdje nema više ni jedan default skin, tako da niko sem nas ne može da postane. Mislim, samo mi možemo da postanemo taj Bloody Noob, koliko ja vidim. Da, nema ni jedan default skin u ovoj partiji. Samo smo mi jedini, što znači da ćemo mi da postanemo taj Bloody Noob ako ga iznerviramo ili šta već treba da uradimo. Ajde da vidimo koja će sljedeća mapa da bude. Molim te, neka dobra, ona od prošle partije bila baš dobra. Hteo bi opet. Okej, okay, može i ova. Zapravo sve mape u ovom Stumble Guysu su super i sve volim, ne znam zašto, baš su zabavne. Opa! Jel ste vidjeli kako je ovaj nestao pored mene što je bio? Da, kao što sam rekao, možda je neki haker ga banovao ili nešto. Stvarno se čudne stvari dešavaju u 3 sata ujutru kada igrate ovaj Stumble. Okej, okay. Važno da nas nije banovao, ali mi bismo trebali valjda da budemo banovani jer koristimo ovaj skin, nemam pojma. Postoji haker i taj Bloody Noob i ko zna šta sve postoji ovde. I koji još mitovi postoji u ovom Stumble Guysu. Ali za sada smo vidjeli na trenutak, da, vidjeli smo ponovo Bloody Nooba kao u prošloj epizodi. Ali, sem toga ništa nismo više vidjeli. E, sada je zadnja igra. Sada je zadnja igra i sad moramo definitivno jako da iznerviramo tog Bloody Nooba, da vidimo da će opet da nam se pojavi ili ko zna, možda dobijemo njegov skin. Možda je to neki secret skin, ko zna, ne znam, stvarno ne znam, lupam gluposti sad sigurno. Okej, okay, Laser Tracer, zabavna igra, obožavam, zapravo, kao što sam rekao, sve volim, tako da. Ajde da vidimo da li možemo da iznerviramo ovog Bloody Nooba i da ostanemo, da nas ostanu samo dvoje u igri i mi da se bacimo i da izgubimo, to je moj cilj sada, da budemo drugi. Jer ako budemo prvi, to i želi taj Bloody Noob i neće ni da nam se pojavi ni ništa.
Zato moramo sada na početku da igramo baš dobro. Ajde, preskoči ta tri lasera, dobro, malo me ping zeza i... Ko znam da ću da uspem uopšte. Gle, niko nije eliminisan još. Preskoči, dobro je. Okej. Dobro, ajde polako. Blizu smo. Preskoči ova dva, odlično. Dobro, lele, šta se to... Jel, ste vidjeli ovo? Samo sam se teleportovao u laser. Samo sam se teleportovao u laser. Okej. Ne znam što da kažem. Bukvalno sam se samo teleportovao u laser. Okej. Ej, imamo pes. Evo nas ponovo u Stambulu. Igrica mi se samo krešovala, vidjeli ste i sami šta se desilo malo pre. Bukvalno, koji đavo se dešava, ajde da uzem ove gemove. Bukvalno sad ne znam šta da radim, moćemo, ne znam da li da odigramo još jednu partiju. Jel smo dobili neki skin, nešto i nešto čudno, jel ima ovde? Nema apsolutno ništa čudno. Okej. Čekaj, molim? Kao što možete da vidite, dobio sam friend request na Discordu od Bloody Nooba. E sada, da li vi želite da ga prihvatim na Discordu, možda čak i da ga pozovem, ili on će možda čak mene da pozove, možda da pokušam da komuniciram sa njim, ne znam. Vi mi pišite u komentarima šta biste želeli sledeće da uradim. Da li da ga prihvatim, da li ne, pišite mi u komentarima. A za sada je to to, hvala vam svima što ste pogledali video, ovo je bilo jako jezivo i nadam se da ste uživali. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!